Na snazi je narančasti meteo alarm na teritoriji cele zemlje. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je da se od večeras do subote u Srbiji očekuju kratkotrajne vremenske nepogode u vidu lokalnih pljuskova i grmljavine, grada i olujnog vetra u zoni pljuska. Meteorolog Nedeljko Todorović kaže da će pod uticajem ciklona popodne, uveče i noći biti dosta pljuskova, da je reč o lokalnim oblacima koje nose veliku količinu padavina. Možemo očekivati da bude grada i olujnog vetra. Kako je precizirao, sveži vazduh dolazi nam preko Austrije i Mađarske i donosi nam oblačnost, lokalnu i velike količine padavina. Naglašavam da su ove padavine uglavnom lokalnog karaktera i da će biti jake. Ljudi ne treba da se plaše, ali treba da se sklone u čvrste objekte i prati informacije koje ih upozoravaju na ono što dolazi, rekao je on i dodao da će se vreme sa lokalnim nepogodama zadržati do utorka. Od srede će opet biti pretežno sunčano. Prema najavama sa sajta, prve padavine možemo očekivati danas oko podne i to na severu zemlje, bit će praćene i grmljavinom. Inače, na snazi je narandžasti meteo alarm koji upozorava na opasne vremenske prilike, te je potreban oprez.